Uzrok smrti porodilje MA iz okoline Preševa je ruptura materice. To je pokazao nalaz obdukcije, saopštilo je Više javno tužilaštvo u Vranju. Kako dolazi do komplikacija i u kojim slučajevima ishod može biti fatalan? Moj gost je profesor dr. Dejan Filimonović, načelnik odeljenja visokorizičnih trudnoća. Dobro jutro, doktor, i hvala vam što ste moj gost. Dobro jutro. Hvala vam. Zašto nastaje ruptura materice? Hoćemo li da počnemo od toga, doktor? Pa, tema je onako intrigantna za javnost i tema je, nažalost, sa lošim ishodom. Zašto nastane? Kad bi mi 100% znali kako i zašto nastane ruptura, onda bi mogli da smislimo i način kako do nje ne dođe. Nažalost, desi se. Znate, jedna od komplikacija normalnog porođaja je ruptura materice. Materica je jedan, zamislite jedan balon, kao onaj obično dečiji balon, koji ima svoje anatomske karakteristike, koji ima svoje načine kako dobija krv, znači to su neke dve uterine sa strane, koji ima specifičan način građu, kako su ti mišići spakovani, bolje rečeno, da bi on mogao da se proširi od te neke veličine, obične neke kruške, najobičnije, do veličine kada beba ima 4 kile. Znači, mora da poraste, mora da se udeblja, mora da jednostavno izdrži sve to 9 meseci, da raste polako, ne naglo, nego polako, i da u tom trenutku na kraju bude sposoban da se kontrahuje i da može da tu bebu faktički da dođe do porođaja, odnosno da tu bebu potera i istera napolje. Sve je lepo kad je lepo. I mi nekad znamo da, odnosno možemo da predvidimo ili možemo da sumnjamo da može da dođe do komplikacija u nekim situacijama kao što je prethodno urađen carski rez, kao što su neke intervencije na materici, neke miomektomije, kao što su neke druge intervencije. Znate, nije sve idealno. Mi uvek možemo da uradimo nešto što bi poboljšalo kvalitet te materice u, kažem, određenim stanjima, odnosno određenim bolestima. I tim intervencijama mi na neki način oslabimo taj materični zid. To je jedna teorija. Druga teorija, što se pokazalo da recimo 15, možda čak i više postotka porođaja, posle porođaja su rađene neke analize i utvrđene postojanje ruptura. Nije svaka ruptura. Šta je ruptura? Ruptura je u stvari rascep mišića. Znate, vi imate u normalnom životu da vam pukne mišić na nozi. U najnormalnijem kretanju da vam puknu razni mišići, da dođe do jednostavno rascepa tog mišića. Kod materice je to malo drugačije zbog građe i zbog te velike količine krvi koja se nalazi u njoj. Znači, vi imate sa obe strane arteriju uterinu, levu i desnu, koje se bukvalno ovako šire i spajaju tu negde po sredini materice. I zamislite da su ovde sve krvni sudovi i između imate taj mišićni sloj. On nekada pukne između ta dva krvna suda i ne dođe do nekog većeg krvarenja. To je to što mi ne vidimo, što su našli posle histološki, što se nađe nekim drugim načinom. Nažalost, postoje ti neki venski sinus i venski sinus u prostoru gde je puna, dođe do proširenja tih krvnih sudova venskih, da ima mnogo krvnih sudova ili neke od tih grana arterija uterina koje su sa strane i pri toj rupturi to je ono što je najveći problem. Šta je to onda? Splet nesrećnih okolnosti na neki način. Je li to jedna od najtežih komplikacija u trudnoći i porođaju? Pa imate dve. Imate jednu abrupciju posteljice, to je još grđe od toga, znači to je kad vam se odlubi posljedica pre vremena, posljedica mora da se odlubi normalno na kraju porođaja kad se rodi dete, kad se porodi beba, onda se porođa posljedica i to je normalno. Ali u toku porođaja ili iz nekih neobjašnjivih razloga pred kraj trudno, mislim, bilo kom trenutku može da dođe do odlubljivanja te posljedice i to je atonično kvarenje, to, kako bih vam rekao, to ko nije video, uopšte ne može da shvati da vi možete da izgubite u midu dva, da izgubite 30%, 40% vaše krvi, odnosno volumena koji postoji. I to su neka najteža stanja koja postoje, nažalost, u mom poslu. I tu imate vrlo, vrlo malo vremena da reagujete. Jel postoje neki simptomi koji mogu da ukažu da će nastati ovakav problem? Pa, sve postoji. Simptomi, znate kako treba čitati one znakove pored puta, što bi se reklo. Mi imamo neke, mi se danas mnogo baziramo na tehnologiji, kao i sve što se bazira. Znate, akušerstvo je zanat i najbolje akušerske knjige su pisane još tamo u prošlom veku, da ne kažem pretprošlom veku, pošto sad je, znači, negde kraj 19. odnosno 20. I tad se je postojalo... Kada tehnologija nije bila dominantna. Ma nije postojalo ništa. Tad ste imali drvenu slušalicu da čujete tonove i vaše dve ruke i oči. I te neke naznake mogu da postoje. Ali sad pazite, da li je to baš tako? Vi znate, sami u knjizi piše crno je crno, ali nije crno uvek crno.
Ja pokušavam dolazići i dogovarajući se da dođem kod vas, sam uspio onako da pogledam malo šta se dešavalo oko ovog svojeg slučaja. Na ovaj konkretan slučaj mislite? Pa da, na ovaj slučaj Vranja. Verovatno je to splet okolnosti. Uvek je onaj problem što ovde se radi o četvrtorotki, kog sam shvatio, ili odnosno nekoj multipari, odnosno ženi koja se već više puta porađala. Ta materica je manje kvalitetna nego materica kad se prvi put porađa. Prosto, ona je rasla, istezala se, skupljala se. Pitanje je da li postoje neki miomi, da li jesu, da li nisu. Pitanje je uopšte kvaliteta te materice. Drugo, beba može da vam se namesti u porođaju tako da laktom svojim dođe da napravi rupturu. Verovali ili ne, da beba sama sebi... Mislim, onda mi nekad moramo... Cela okrenulo se sve, znate, postoji ovaj pojam akušersko nasilje koje potpuno... Već smo pričali bili na tu temu. To je... onako ljudi koji ne razumeju medicinu, ne razumeju život, su počeli da smišljaju nešto što ne postoji. Znate, niko nema lošu nameru. Sad kao, sad smo mi nasilni da bi to uslovno rečeno akušersko nasilje, to je neki Kristeller hvat koji postoji, koji je opisan, koji se zna šta je. To je neka ručna pomoć da vi imate bebu koju hoćete da dobijete što bolju, što zdraviju, da dobijete u kratkom roku da dobijete dobru bebu. Nije uvek sve dobro. Vi nekad imate da ta beba ne uđe kao Usain Bolt, u najboljem naponu snage, da uđe i da trči taj svoj porođaj. Nekada beba iz raznih razloga uđe u lošoj kondiciji. Nekada ta posteljica ne može da bude adekvatna. Nekada to snabdevanje krvlju nije dobro. I vi onda imate, nađete se u situaciji šta ću sad. Beba vam je negde u sredini tog porođajnog kanala ili na izlazu, tonovi vam nisu dobri, vi onda morate na neki način da tu bebu što pre izvadite. Jer znate kako, beba počne da diše u trenutku kad njen nivo kiselnika bude ispod minimuma koje je potreba. Ona taj kiselnik dobija preko posteljice, dobija od vas, odnosno dobija od majke. I sad kad se ta mehanizam, kad se promeni taj acidobazni status, kad se promeni uopšte taj fine tuning kod bebe, ona mora da diše. Onda dolazi do aspiracije, onda dolazi do štećenja pluća. Znate, u tom takvom takve procene mi pokušavamo da što brže dobijemo to dete. Da li ćemo stavimo vakum, da li ćemo forcep, da li ćemo taj kristeller, to je faktički da vi ručnom pomoću pogurate malo bebu. Kažu žene, skočio mi na stomak. Ma nismo skočili na stomak, mi samo pokušavamo u najboljem interesu da to radimo. U tim takvim manevrima, nažalost, nekad se desi da dođe do rupture materice. Šta je poenta? To isključujete u ovom slučaju. Pa ne, znate, svaki slučaj je za sebe. Ne znam tačno kako se je dešavalo. Kontrole su napravljene i unutrašnje, a i spoljni nadzor su rađeni. Ono što je vrlo bitno, vi morate da posle takvog porođaja uradite reviziju. Revizija je manualna revizija. Bukvalno uspavate ženu, navučete mantile, uzmete rukavice i uđete rukom u matericu. I dužni ste da prepipate od fundusa do cerviksa, znači skroz da probate po svim zidovima da vidite da li je ta materica cela. To je jedini mogući način. Bez obzira, kratko je vreme. Mi znamo u porođaju kad nam pukne materica odjednom prestanu kontrakcije. Znate, sve ide, ili nam stane. Ha, odmah počnete da sumnjite. Postoje neka bandova braza. To su ti neki klinički znaci koji, kažem, dok nismo imali tehnologiju, vi smo onda gledali širom otvorenih očiju o čemu se radi. To su neki znaci koje, da li su postojali u ovom slučaju ili nisu, da li su oni to videli ili ne. Kažem, neophodno je u svakom slučaju da se uradi ta manuelna revizija i da se pogleda da li može da se nađe uzrok. Svako krvarenje može da se zaustavi. Znači, uletite u salu, uradite operaciju, prešijete tu matericu. Ali vidite koliko to, ja ću vam ispričati, moje lično iskustvo, znači, za moju više nego pacijentkinju, drugaricu, prijateljicu, kako god hoćete, gde smo na kraju i moji mnogo iskusni kolega od mene, to je pre 15 godina se dešavali, a radili manualnu reviziju i uopšte nismo bili sigurni da postoji ruptura. Znači, je li postojala? Jeste, na sreću njenu. Na kraju smo se odlučili da uđemo u salu, da uradimo, da je otvorimo. Znate, pogreši onaj ko nije otvorio, ne onaj, mislim, grubo zvuči za vaše gledalce, ali u medicini imate jednostavne stvari. Nešto krvari, vi morate zaustaviti to krvarenje. Ne možete drugačije nego da uradite operaciju, da otvorite ženu. I mi smo našli tu rupturu koja se uopšte, znači, to je nešto što morate, ali to je ovako kad mi sedimo sad u studiju pod svetlima reflektora. Znate, kad vam žena gubi svest, kad je se nešto ozbiljno dešavalo, kad... treba da imate dosta iskustva. Ja pričam sa stanovišta čoveka koji je 33
kosturgodne na klinici, gde sve dođe, sve vidimo, od najgoreg do najboljeg. A u nekom tamo Vranju ili nekom Zaječaru ili nekom malom gradu gde vi imate malo porođaja, ne morate da imate toliko iskustva. Da, sve je komplikovanije, to hoćete da kažete. Pa hoću, znači. Evo, kad već pričamo o vremenu, koliko vremena ima dežurni lekar da odreaguje da ne bi došlo do fatalnog ishoda? Pa sve zavisi od situacije, znači, vremena. Vi imate, kažem, vi imate nekad stanja koje su nepredvidive. Vi imate emboliju plodovom vodom. Embolija plodovom vodom je jedna od najurgentnijih stanja koje postoje uopšte u akušerstvu. Znate, u posljedici su krvni sudovi, odnosno materici otvoreni, oni su veličine, mislim, može šibica da stane, to je nekoliko milimetara. U nekim trenucima, nažalost, se desi da ta uđa plodova voda, koja istog trenutka maltene vam izazove smrt ili napravi emboliju takvu koja će napraviti embolus, koja će zaustaviti srce ili teško oštetiti mozak, da to bude fatalni ishod na kraju. Vi imate par minuta da uletite sa tom ženom u salu, da uradite carski rez i to, nažalost, radite carski rez na umirućoj ženi, da dobijete dete koje je zdravo, koje je neoštećeno. A doktore, da li je problem ako je žena dobila epidural pa ne osjeća bol? Koje su loše strane toga zapravo? Pa to je ono što zaista ništa... Jer mi često govorimo kako je bol pokazatelj neke komplikacije. Pa jeste, nažalost, mi nemamo, mislim... Nema ništa što je sve idealno. Znate, idealno sve što je živo treba i da umre. To je jedan kroz jedan u medicini. Ovo sve ostalo je negde približno. Imate s jedne strane dobru stvar, to je da kupiranjem bola vi usput imate pacijenta koji sve bolje sarađuje sa vama. Znate, jer mi smo nekad imali uči ispek da dišu. To su one po ponom Pavljevom. Da, one vežbe disanja. Vežbe disanja. U stvari, to je bilo zamajavanje trudnice, odnosno porodlje. Sad kad se zaboli, sad ti ja ne boli me, nego ću da mislim kako da dišem i sve ostalo. Čekajte, hoćete da kažete, to zapravo nema nikakve veze sa porođajem. Porođaj i disanje. Pa morate da dišete. Dobro, bar smo se rešili jedne zabave. Pa morate da dišete, znate, to je kao, aj sad ćemo da dišemo. Kako će da prestane vas boli ako dišete? Neće nikako. Bol možete da kupirate tako što dobijete periduralnu analgeziju. Nažalost, nekada može da odvede i u pogrešnom smeru. Znači da to što ste upravo vi konstatovali, da bol kao odbrambena bol je od najveći odbrambeni mehanizam čoveka. Mislim, to je reakcija tela na nešto što nije dobro. Da vi tu bol ne osetite tada. Ali, kažem, ništa nije jednostavno, ništa to baš nije tako. Neophodno je intenzivno praćenje i neophodno je u stvari imati mnogo iskustva. Jasno. Porodinstvo je zanat najčistiji. Što više porođaja, to ste bolji. Doktore, hvala na izdvojenom vremenu. Nadam se ćemo idući put pričati o nekom lepom primeru. Ja se iskreno nadam. Hvala još jednom.